prva kraljevima, 22. glava, aj se molim opet. I Bože, zovemo te, smiri naše srce, Isus, ovo veče i Bože, kako čitamo ove stihove, Bože, govori nam lično, Bože, svakoj osobi, Bože, dodamo da bi nahranjeni, tako da znamo da smo čuli od tebe, Isus, od što, Bože, moramo da čujemo od tebe, Bože, naš život zavisi od tvojih reči, Bože, Bože, hvala što nam govoriš uvijek, Bože, hvala što ti odvijaš tvoj plan u našem životu, mi želimo tvoju volju, Bože, samo govori nam danas, molim te tvoje. Znači, ako sećate, prošle nedelje smo videli kralja Jozafata, govorili smo o njemu, koji je bio kralj u Judi. Vidio sam da je bio dobar kralj, vidio smo dobre pohode njegove koje je radio, vidio smo kako je u državi, tamo gde je on bio kralj, donio nešto novo što već godinama se nije praktikovao, to su se vratili zakonu, čitali su zakon, znači poslali ljude da po svakom gradu uče reč. I normalno, to je ojačalo kičmu državi i Bog se borio za njih. Jako dobro. Posle toga smo videli kako su Moabci i Amonci zajedno ustali na Judu i kako je ovaj čovjek bio uplašen i molili su se, Bog rekao, nemoj se nervirati, ja se borim za vas. I oni su slavili Boga, znači imali su vreme slavljenja, bukvalno, kako su išli na ratište. I ako su slavili Boga, Bog se pobrinuo i nešto je uradio glavama tih neprijatelja. I ne znam, volio bi nekada da, ne bi volio da osetim to, ali kako Bog može nekom da zbrka mozak, ali može, ne? On je stvoritelj. Zamislite kako, ne, kad se zbrka mozak, oni receptori s kojima ti shvataš ovaj svet, i Bog nešto uradi da ne shvataš, razumeš, i misliš da je tvoj prijatelj, tvoj neprijatelj. Tako da su oni pobili međusobno i svi su ono pomrli. I za recu, stvari Juda, je samo oni su samo slavili Boga i Bog je dano pobedu, tako da nevjerovatno je. Znači, videli smo tog čovjeka Jozafata i sada danas od 52. stiha u prvoj kraljevima 22 idemo na drugu stranu, znači idemo na Izrael, na drugih 10 plemena i posmatramo šta se dešava tamo i tako isto ulazimo u drugu kraljevima dok posmatramo što se dešava u Izraelu. Kaže, Ohozija, sin Ahabu, ako se sećate, Ahab je bio taj loš kralj, čija žena je bila Jezabela, koji je, znači, uveo slavnje Bala da bude praktično zvanična religija u Izraelu, zajedno sa slavnjem Boga. Ali, užasna stvar, jel'a? Zbog njegove žene, pošto ona je bila ćerka kralja sveštenika, koji je bio sveštenik Balu. Uglavnom, znači, Ohozija je sin Ahabov. I kaže, zacari se na Izrael, na Izraelom u Samariji, 17. godine carovanja Jozafatova, to je kralj kojom su imali prošli dan nad Judom, i carovanja nad Izraelom 2 godine, znači nije dugo bio kralj, i činjaše što je zlo pred gospodinom, i hođaše putem oca svojega, i putem matere svoje, znači Jezabele, i putem Ahaba, to je znači da je veoma loš opis ovog čoveka, i putem Jeroboama, to je prvi kralj nakon Solomona, sine Nabatova koji navede na greh Izraela. I služaše Balom, i klanjaše mu se, i gnjevljaše gospodina Boga Izraelova sa svim kako je činio otac njegov. Znači, u cijeloj potpunosti, kako su njegovi roditelji bili, on je nasledio tu rutinu u njihovom životu. Jako zanimljivo. I uglavnom je tako, jel da? Nažalost, uglavnom tako da roditelji imaju velik uticaj na naš svoju decu. Nažalost, kažem, u tim lošim slučajima. I uglavnom je kako je teško imati dobar uticaj. Čak i ako si dobar roditelj, voliš Boga onako, no, ne znam, nekad izgleda kod je nemoguć. Ja nisam roditelj, samo razgovaram s ljudima koji jesu, i onako radim nešto kao, kao radišan, ne mogu da verujem. Ali znači ovde, u ovom slučaju, kao što ide narodna izreka, drvo nije palo daleko. Plod jabuka nije palo daleko od drveta. Znači, pao jako blizu korene, razumeš? Tako su rojete, takav je i sin. Uglavnom kaže da je gnevio Boga s time što je služio Balu. Kako je služio Balu? Tako što je žrtvao Balu,
tako što mu se klanjao, kaže Biblija u 54. stihu, i to je prouzrokovalo da se Bog razljuti, znači gnevio se na ovog čovjeka. Ja ne znam kako ti radiš o tome, ali ja bi mrzeo da se jedini živi Bog, jedini Bog koji može da se razljuti, jeste jedini živi Bog. Baal ne može se razljuti pošto je kip. Nijedan lažni Bog ne može se naljuti na tebe, jedini živi Bog može da se naljuti i mrzeo bi da se on naljuti na mene. I vratno bi ti mrzeo da se on naljuti na tebe, la. Mislim, zamisli to, gnevio se na ovog čovjeka. Posmatra i gleda što radi, klanja se Baal. Ide stavi Baal. Znaš, ono, ja sam morao razmišljati o tome, zašto bi normalno Baal jeste, znaš, bio taj Bog koji, mislim, lažni Bog koji ne postoji, ali uglavnom Baal je bio Bog koji bi na neki način po nekoj to njihovoj religiji davao da zemlja rodi pšenicom, jel da? A uglavnom u ovo vreme to je dosta, znaš, ako boš jak kralj, zemlja treba da daje plodove da bi bio jak kralj. Povezano, jel da, s tom njegovom slavom i, znaš, možda su ga zbog toga i prihvatili od, znaš, od paganskih nacija da bude deo ovih kraljeva, ne znam. Uglavnom, je dosta frustrirajući, mogu da radim, mislim, u očima Boga. Od toga što Bog daje pšenicu, Bog daje sunce, Bog prouzrokuje da ovaj Izrael pod ovim kraljem imaju šta da jedu ili da nemaju. Ako su li kad si Ilija molio, Bog je zatvorio nebo, specifično zbog toga da razumeju da ne daje vam Baal dobro vreme, ne daje vam on plodnu zemlju, nego vam ja dajem. Inako, Boga to gnevi. Kada ljudi uzmu ono što on daje, prihvate i stave to kao nešto što je neki lažni Bog uradio, kao što ne postoji. Zašto Bog hoće da radi, i kad neko uzme njegova dela i prisvoje za nešto što nije realno, inako, Bog se gnevi. Ramiš smo, čega bi se još gnevio Bog? Mislim, znaš, normalno da se gnevi zbog toga što čovjek koji slavi idola, Baal u ovom smislu, znači ovaj kralj, je na neki način ovaj kralj očekuje nešto od tog lažnog Boga. Zato ga slavi. Jel, zbog toga ide i klanja mu se. Znači, zbog toga što neko suje vera, znači, kao pa imao pšenicu, da naš pobrkane su lončići, uopšte ne razmišlja realno, zato što znaš, eto tako je nasledio od svojih otaca, ova druga generacija, znaš, prvo Jezabela paha, pa sad ja to je u porodici, razumeš, i ipak, znaš, to je neki strah, ovo ono, i Bog se gnevi. Zato što se ovaj čovjek ne pouzdaje u Boga koji daje, znaš, plodnu zemlju, koji hoće da se brine, nego se pouzdaje u nešto što nije realno. Znači, ne veruje Bogu, ne veruje da Bog može, normalno Bog se gnevi. Bog voli kada mu ti veruješ, Bog voli kad mu ja verujem. Biblija kaže da bez vere Bogu ne mogu da ugodim. To znači kada verujem njemu, kad ti veruješ njemu, kad se pouzdaš u njega da on je jedini Bog i on će se pobrinuti, kako Bog uživa u tom srcu, jel? Konstantno u Bibliji možda vidiš srce koja veruju, koja pokleknu tome, ali Bog voli srce koje veruje. Bog voli tvoje srce kada veruješ. Kad ne treba da staviš umjesto da zameniš Boga i njegovu slavu sa nekim Baalim. Znaš, danas je razmišljam, ima puno idola. Znaš, svaki taj idol je povezan s time, znaš, da li ja verujem mom Bogu, da se pouzdajem potpuno u njega, ili se pouzdajem u ovu neku drugu stvar od koje ja mogu da dobijem. Možda najveći idol na planeti Zemlji, ja mislim da najveći idol, jeste ljubav prema novcu. Jeste taj novac. Jel'a? Od toga što znaš, s njim kupuješ, prodaješ, zavisi, znaš, ono šta ćeš zjedeš, da li imaš te papire, ne imaš. I možda postane idol. Novac nije problem. Biblija kaže, nije novac zao, nego ljubav prema srebru, ljubav prema tome. Jel'a? Znači, nije problem. Problem je kada ja počnem da se pouzdajem u tu stvar, a ne pouzdajem se više u Boga, ne očekujem od njega da se pobrine, nego se pouzdajem u to idola, u nešto što je mrtvo. I Bog kao, pa ja, ovdje se brinu za tebe. Isus kaže, ne brini se za sutra, razumeš? Znaš, kako se ptice ne brinu, kako se trava ne brine, i opet Bog oblači
travu, bolje nego što je slomom bio obučen. Brinem se za te ptice, razumiješ šta da jedu, brinem se za tebe. Tako da je onako, jako je zanimljivo, kako danas u kulturi imaš idole koje su deo nas. I tako se odrasta, kao što je ovaj dečko odrastao, druga generacija, i može čovjek nije primeti, da u stvari idoli su među nama. Bilo šta u šta se pouzdaš, od čega imaš očekivanja. To može da bude, znaš, mogu da budu deca, znaš, on će se pobrinuti za mene jednog dana. Jel da mogu da budu roditelji, znaš, roditelji, oni se brinu za mene. Može da bude svašta. Znaš, ima onako ta senka toga očekivanja i pouzdanja. Tako da, dobro pitanje za mene, dok sam proučavao i za sve nas, je u šta se ja uzdam. Znaš, da li imam neke stvari u životu koje, kao za svaki slučaj imam, znaš. On isto imao Boga tu negde, Bog mu je bio sigurno na ono 97. lestvici, ali je tamo negde bio Bog Izraela, i Bog gleda, ne, on se gnevi na to. Da li imam na prvom mjestu, se pouzdam potpuno njega, znaš, i on se pobrne i da bacim sve ostale idole. Jako je zanimljivo, jel da? Jako praktično. Znači, nije nešto što je davno bilo aktuelno, danas je zastarela tema, nego je realno tema za danas, da razmišljaš oko nas i dole. Tako da, šta se ja pouzdam u Isusa. I nadam se da je tako. Mogu ja sad da kažem, držim čas, razumeš. Neću da je sigurno bala. Dobro, bala se ne pouzdam. Ali kad dođe tih 5 minuta da stvarno otvoriš novčanik i ono kao, čekaj, nije tu bilo još nešto crveno, razumem, i sad nema ništa, nego ima nešto gvozdo ne ispalo. Šta sad? Gde je moje pouzdanje, razumem, kad sam stisnu? Znaš, vidimo, ovo je gnevilo Boga. Znaš, nemoj da gneviš Boga, veruj njemu i Bog se pobrne. Dalje, znači, gledamo Ohoziju, njegov život. Druga kraljevina, prvi stih. Ja sam namjerno ovo, namjerno hoću da frustriram one koji su podelili Bibliju ovako zbog toga što misle da nisu dobro podelili. Dobro, sad to nije bitno. Znači, nije Bog podelio ove knjige. Znači, u originalu prva kraljevina, druga kraljevina, to je jedna knjiga. Ovi koji su kasnije, znaš, da bi bili nama, da bi bilo nama jednostavnije, podelili su stihove i u, znaš, prvu kraljevinu u dve knjige i u prvu dnevnicama u dve knjige, uglavnom to je jedna knjiga. Tako da namjerno, kao idem protiv toga. Ali ulazim u novu knjigu, koja je čisto produžetak prve knjige, stare, koje smo počeli par mjeseci već. I glavno vidjet ćemo kako, znači u ovoj knjizi je opisan onaj apsolutan pad Izraela i apsolutan pad Jude. Izrael će da postoji još jedno vreme, znači 10 plemena, bit će odnešeni u ropstvo. I posle toga Jude će još da postoji duže od njih. Kasnije će oni biti odnešeni u ropstvo i ceo taj Izrael, ta hananska zemlja pre, znači izraelska zemlja i Judina zemlja će biti, znači, pusta. Izraelci, znači, bit će bačen tamo sa strane u ropstvu i Bog će radi na poseban način u životu Izraela. Uglavnom, s time što završavamo knjigu, samo da znaš da idemo ka tome. Tako da knjiga se ne završava kao happy end, što bi svi volili da se završi. Cijela Biblija se završava kao happy end, ali ovo još nije kraj Biblije, tako da je dosta mračan kraj ove knjige. Ali dobro, učimo od svega. Tako da prvi stih, a po smrti Ahabovoj, ponovo loš kraj, koji se govorili pre, odmetnuše se Moabci od Izraela. Znači, Moabci su bili još dosta godina pod Izraelicima i plaćali su im takse, jel da? Ali sada, kako je Ahab umro, jel, ludi kralj pod Jezabelom, pobunili su se. Dobro, važno da znaš, vi ćemo kasnije ga budemo proučavali. Uglavnom, idemo dalje i posmatramo Ahabovog sina Ohoziju. A Ohozija pade kroz rešetku iz gornje sobe svoje u Samariji i razbole se. Pa posla poslanike i reče im, idite, pitajte Belzebuba, boga Karonskoga, hoću li ozdraviti od ove bolesti. Ali anđel gospodinov reče Ili, te zbićaninu, ustani, izađi na susret poslanicima cara Samarijskoga i reci im,
da li nema Boga u Izraelu, te ideš da pite, idete da pitate Belzebuba, Boga u Akaronu. A zato ovako veli gospodin, nećeš se dignuti sa postelje na koju si legao, nego ćeš umreti. Potom otide Ilija. Znači, jako sam je početak. Ovo je Ohozija, mladi kralj, pao je kroz rešetku. A, znači, nije mi jasno šta je to, neka vrsta mreže, nešto na spratu gore, nije nam jasno, nije bitno, važno da znaš da je sa sprata kroz rešetku pao dole. Znaš, mislim, vjerojatno je bilo smešno videti da veliki kralj padne, razumiješ, na zadnjicu sa prvog sprata ili drugog sprata iz njegovog carskog dvora, tako da možda bio i treći sprat, ne znam. Ali glavno, znaš, što veći dvor, to je veći pad, razumiješ. Tako da, povredio se i uglavnom, znaš, ne znaš šta će da bude, ima ranu, u to vreme, znaš, rane, neke rane, na neku danas, razumeš, ne znaš šta, neko te probodi kao bit će dobro, nego često te male rane bi dovele do naš smrti, glavno. Ne znam šta mu se desilo, nije bitno, uplašio se za svoj život i rekao je poznanicima, idite u Akaron, to je grad gde su Filistejci, to je jedan od pet gradova filistejskih. Znači, idi tamo kod tih ljudi koji nemaju veze s Bogom. Znači, nemaju veze sa Bogom Izraela, nego slave Bala. I pitaj posebnu vrstu Bala, koji se zove Bal Zebub ili Belzebub, kako naš, vidimo u našim Biblijama i u Novom Zavetu. Pitaj tog Boga Akaronskog da ću ozdraviti. Jako zanimljivo. To je paganski Bog, to je Bal, isto Bal, ali znači, kad se prevede, onda znači da je gospodar od muva ili gospodar nad nekim demonima, tako nešto. Jako zanimljivo. Jako zanimljivo da vidimo u Novom Zavetu se spominje i povezanje sa nekim, znaš, izlečenjem i povezanje sa istrivanjem demona. Ako sećate, Isusa su optužili da pomoću Belzebuba isteruje demone. Bio je čovjek koji je bio nem, mislim da je gluvo, ne znam šta sve nije bilo s njim, i bio opsan demonima, Isus ga oslobodio, znači Božja ruka ga je dodirnula, i ovi ljudi kaže da on to preko Belzebuba radi. Znači izlečenje i demoni su pobjegli zato što on to radi preko kneza Đavolskog, to je Novi Zavet, znači on je kralj nad đavolima, neki koji je gospodar nad tim demonima, ili gospodar od muva mu je ime. Tako da jako zanimljiva priča iz ovog fiktivnog Boga. Ali kad razmisliš, znaš, ako stvarno postoje, ako postoje ako nešto, to da kinem. Ako, znači, čovjek se razboli, koga će da pita? Možda, znači, ne znam šta ovaj čovjek prolazi, možda ima demonski napad, znači, možda mu se muvoj dolazi na ranu i znaš, pravilno što moram pitam ovog Boga Muva, razumeš, ovog Bog koji je na tim demonima koji možda izleče, koji možda otra te demone od mene, jel'a? Kao što su optužili sa Novom Zavetu. Ajde pitam tog lažnog Boga, da će biti, znaš, da će umreti ili šta će biti sa mnom. Jako zanimljivo. Uglavnom, ono što vidimo da Bog govori ili, idi kod tih poslanika, i reci ovom čovjeku zbog toga što se uzdao u tog lažnog Boga. Zar nema Boga u Izraelu? Zar nisam ja Bog da pita mene? Nego ide da pita te gluposti, recimo neće ozdraviti zbog toga. I što više, vi ćemo, znači, umreći zbog toga. Ovo je Božja reč ovom kraju. Jako zanimljivo. Ponovo, znači u ovom događaju možda vidimo da se ovaj kralj pouzdaje u nešto zbog svog, znači specifično, pita specifičnog Boga zbog svoje specifične okolnosti u životu, zbog bolesti. Zašto ne pita Boga? U realnosti, znači, ako stvarno pomoći da odeš kod kralja demona i njega ćeš da pitaš šta on radi. Znaš, da li će njegovi demoni da odu od tebe ili neće. A Bog se razljutio. Zašto? U Novom Zavetu, rekao su Isusu, ti isteravaš demone pomoću Belzebuba. On kaže, ako je to tako, onda kako vaša deca isteravaju
demona i oni će biti vama sudije, pošto ako ne, onda znači došlo kraljevstvo Božje ovde među vama. Drugim rečima, Isus je Bog. Drugim rečima, Bog ima vlast, apsolutnu vlast nad demonima. Mi često mislimo da Sotona je kraj demona, jel da? Ne, sigurno je to mislio. Ja sam tako pre mislio, kao Sotona, Bog su, znači, paralelne sile, koji će pobediti, ne znam, nisam siguran, možda Sotona pobedi. Nije tako, Sotona je stvoren u biti ispod Boga, Bog je iznad njega, Sotona nije kralj nad demonima, Bog je iznad svega toga. Znači, Bog može da izleči, da otera demone kao što Isus radio, ne? Sam je prolazio pored čovjeka koji je bio opsednut i demoni su počeli da vrište. Šta ćeš, beži od nas, zašto si došao kod nas, da nas pošliš u naš pakao, a, pusti nas, idite u svinje, ili šta god, uglavnom. Znači, Bog ima tu moć nad svim, nad svakim, nad svim, nad bolešću, nad zdravljem, nad demonskim bićima, da ne što razumemo, što ne razumemo, nad zvezdama, nad svemirom, nad prirodom, nad svim. Bog nam kaže, e, zbog toga što si se pouzdao, tražio si pomoć od te gluposti, zar nema Boga u Izraelu? Ja sam Bog čovječe i ti si to zaboravio. Neće biti izlečen. Ja ako radim nešto ponovu, šta se ja pouzdam? Malo da govorim o doktorima. Znači, ne govorim protiv doktora, zato što doktor zna više nego što ti znaš o svom telu. Ali ponovo, ako se pouzdam u doktora, znači samo u doktora, a ne pouzdam se u Boga, moje srce nije u redu. Ako hoćeš da iznerviraš naše subotičke doktore, onda idi kod njih, kad budeš bolestan, i nemoj da ih poštuješ kao da su bogovi. I vidjet ćeš, primetit će u tvojim očima da ga ne slaviš, i tako će se ponaša prema tebi. Sad možda mi je zlupan glupost, ali probaj. Ja mislim da Hristine najviše nerviraju doktora, što se pojaviš tamo, ideš pošto normalno, ideš tamo, nas ti pomogne, a se puzdaš u Boga. I on vidi u tebi da, znaš, dok čekaš tamo i dok uđeš u ordinaciju, nemaš tu strah opuštovanja prema njemu, pošto znaš da je čovek, nije stvorio tvoje telo i ne zna on više nego što Bog zna, onaj koji ih stvorite. Tako ideš tamo zbog toga što hoćeš da zmer ti pomogne i doktora se puzdaš u Boga i znaš što ih nervira, a ne? Sigurno se primeti, već odeš i gledaj ti kao zašto me ovaj ne slavi, razumeš? Zašto nisi Bog, nego si čovjek? Znači, čovjek, jednom dan će ti umreti od bolesti koju ne znaš da izlečeš, pošto je Bog doktor. Znači, on je stvorio tvoje telo, moje telo, on zna najbolje. Znači, ne govorim prvi doktora, sam hoću da kažem ponovo, znači, često se pouzdamo u ljude, u ljudske, ali čovjek ne zna. Pazi, medicina je ono, znaš, tapkanje u slepo. Imaju praksa, razumeš, i dosta godine iza toga i zbog toga što već praksom se to tako dešava, znači recimo tako, okej, okay, nekad nas uvijek u krivu, nekad jesu, nekad nisu. Ono što hoću da kažem, apsolutno, Bog je iznad svega. I on je osoba koja može da izleči, koji ne mora da izleči, ali nemoj se pouzdati u čovjeka. Znaš, nemoj se pouzdati u, znaš, Belzebuba. Znači, osoba koja izgleda koja da ima neku moć, stvari Bog ima moć koju može da izleče. Znači, ne govorim protiv lekara, protiv lekova, da me ne slušaš pogrešno, idi kod doktora, možeš kod doktora, znači, ne budi lud, ne budi heroj, kad neko kaže nemoj da piš lekove, znači, nemoj da slušaš pi lekove, mudrost, nek te Bog vodi, ako nećeš, ako Bog kaže da ne piješ, nemoj da piješ, prvo Bog, i onda ostalo. Razumeš? A znam da razumeš. Uglavnom vidimo da ovaj čovjek se pouzdaje potpuno, znači u Belzebuba, Boga koji možda može da mu pomogne. I Bog kaže ne, zato što se pouzda u njega, umrećeš. Jako zanimljivi stihovi. Tako da Ilija se digao i otišao je da razgovara s tim koji su bili poslani, da ih susrete na putu. I kaže 5. stih, a sluge se vratiše kohozi, i oni reče, šta se vratiste? Oni mu rekoše, sreti nas jedan čovek i reče nam, idite, vratite se ka caru koji vas je poslao i recite mu, ovako veli gospodin, da li nema Boga u Izraelu? Te šalješ da pitaš, Belzebuba Boga u Akronu. Zar nećeš
zato se nećeš dignuti sa postelje na kojoj si legao, ne uđeš umreti. On mi reče, kakav beše na oči taj čovek koji vas srete? I to vam je rekao. On mu reče, beše sav kosmat, opasan kožnim pojasom. On reče, to je Ilija Tezbicerin. Mogli da mislim, Jura Miša, to je moj protivnik. To je protivnik mog oca i moje majke. Čuo sam od njih da ovaj čovjek se protivio njima. Tako ja, kako razmišljam, ako sećate, da Ilija je moj protivnik, Ilija nije, Ilija je njegov prijatelj, pošto mu govori istinu. Znaš, ne, ulizujemo se. Uglavnom, kako izgledao, kosat, kako volim ovaj opis u Bibliji, mogu da zamislim tu jevrejsku afro frizuru, ne znaš. Znaš, ti, brate, misliš da je solo Samson i da su imali, znaš, ono kao repove. Civilizovano. Ne. To je kosa, ono, van kontrole, razumiješ? To ono, ne znam šta je napravo, šta je nazivo. Ne znam kako su čuli ti ljudi, razumiješ? Ono, kosetina raste, ono, ne ono ko mi danas repu, znaš. Nego kaže da ima, da je Samson imao 7 pramenova. Znači, imao je dredove, razumiješ? Ono, nisi imao češlje da češljaš tu jevrejsku kosu sa loknicama, nego mu zarasto, razumiješ? Mogu da zamislim. Ilija. Moj čovjek, ja bih volao da imam da kosa. Stvarno. Ne znam kako bi, šta bi ti rekao na to, ali ja bih volao da imam. Jedno što je moja žena rekla na to. Vrat imam da živio kao ide na planini. Uglavnom, znači, to je Ilija te zbicenio. Ne. Devedi si ih tada posla k njemu 50-nika s njegovih 50-oricom i on otide k njemu i gle, Ilija sedeš na vrh gore i 50 mu reče, čovječe Boži, car je zapovedio, siđi. Ilija odgovarajući reče 50-niku, ako sam čovjek Boži, neka siđe oganj s neba i proždre tebe i tvoju 50-oricu. I siđe oganj s neba i proždre njega i njegovu 50-oricu. Opet posle, posla k njemu drugoga 50-nika, s njegovom 50-oricom, koji progovori, reče mu, čovječe Boži, car je tako zapovedio, siđi brže. Ili odgovori, reče mu, ako sam čovjek Boži, neka siđe oganj s neba i proždre tebe i tvoju 50-oricu. I siđe oganj Boži s neba i proždre njega i njegovu 50-oricu. Tada opet, posla trećeg 50-nika s njegovom 50-oricom, a ovaj treći 50-nika dođe, kleče na kolena svoja pred Ilijom i moleći ga reče mu, čovječe Boži, da ti je draga duša moja i duša ove 50-orice, sluga tvojih. Evo, sišao je oganj s neba i prožrao je 50, prva dva 50-nika s njihovom 50-oricom, a sada da ti je draga duša moja. A anđel gospodinov reče Iliji, idi s njim i ne boj ga se, i usta Ilija i otide s njim ka caru. Ponovo, koji događaj? Ja bih volao da imam ovu moć i volao bi i ti. Možda ne bih volao da imaš, možda volao da imaš moć da kada duneš rasti da bi čica, razumiješ? Dobro, ja bih volao da imam ovu moć. Znači, Ilija sedi gore i dolaze kod njega ljudi od kralja. Znači, dolaze ponosno, razumiješ, višim po tekstu, kralj je naredio, silazi odmah dole. Kao on je glavni od teritorije države, silazi odmah dođe s nama. Šta ti govori se da umre on, razumiješ, šta si ti? Ilija sedi tamo i mogu da ga zamislim, ove reči koje on govori, nisu reči, znaš ono, ovo su reči ponizne, znaš što vidimo da bio uplašen. Ili je, ne znam, moj heroj, jedan od mojih heroja u Bibliji. Znači, tamo je, sedi na brdu, ne znam tačno šta razmišlja, volio bi da je napisano o čemu je mislio, šta su bile njegove borbe, mogu da pretpostavim po ovome. Kada ti si čovječe Boži, to znači, ti si prorok. Mojsije je bio čovjek Boži. Proroci u Starom Zavetu često vidiš da se nazivaju čovjek Boži. Znači, ti si Božja osoba. Ilija sedi tamo, ako sam čovjek Boži, ako sam čovjek Boži, ako sam čovjek Boži. Možda radniš da li je čovjek Boži, razumiješ?
ako sam čovjek Boži, nek dođe vatra, neko zapali, i vatra džžž, i neko, ja sam čovjek Boži, što se dešava, ne znam, ja sam, Bog me zove, znači, jesam čovjek Boži. Dolazi druga. Mislim, ovaj događaj koji je služba, Bog, kad uradi nešto, kao kad vidimo u Novom Zavetu da Isus izlečio čoveka koga su doneli na nosterima, kroz krosu ga spusti, ako sećaš, njegovi poznanici. Isus je tim događajem, jednim događajem služio svima onima koji su bili tamo u toj kući. Nije zanimljivo? Znači, izlečio čoveka, služuje onima koji su spustili, pošto rekao, zbog vaše vere on izlečen. Služuje njima, ne budu ohrabreni, služuje čoveku koji nije mogao da hoda normalno, pošto je prohodao, uzmi nosilo i idi kući, oprošteni su za grijesi, plus svega toga služuje svima onima koji su bili tamo, jer su pitali kao, kako, ko je ovaj da može kaže, no, idi oprosti se grijesi, ne rekao, po kome je, što je lakše reći, hode i isto oprošteni, znači služuje svakome. Ovo je događaj gde je Bog služio svakome. Sem ovih sto ljudi koji su umrli. Ne znam, njihova srca, Bog zna, ali znam da Bog je pravedniji od tebe i od mene. Tako da, uglavnom, dolaze ova vojska koja je ponosno, razumeš, gordo stoji tamo. Čovječe Boži će izlazi dole, kralj, sad te zove, nas 50, ovo je autoritet. Ilija, ja pretpostavljam da je onako negde u, kakav Ilija jest, često vidimo ga, neko svoj melaholi, onako radniša, znaš, da li ima, ovo je otprilike kraj njegove službe, vidjet ćemo, danas stignemo u drugoj glavi, hoću da stignemo, sad, ne znam, 33 minuta je spričao. Uglavnom, ovo je pred kraj Ilijine službe. Ja mogu da pretpostavim da Ilija radniša u svom životu, u svom pozivu, i radniša o plodovima njegove službe. Da li ih ima? Nema. Ahab je umro, ostao je nasled svom sinu, evo ga, njegov sin ga zove, njegov sin veruje Balu, slavi Bala, slavi Belzebuba, pita njega, i mogu da mislim, ide na pravniša, znaš, gde sam ja, mislim, da li, šta, da sam, da je ovo Boži poziv za mene. Pored svega što je Bog radio, moguće, ja mislim da je moguće. Zato on kaže, ako sam Boži čovjek, mislim da je iskren, ne, znaš, nije ovo neka gluma kao neke reči, nego da li sam ja stvarno Boži čovjek ili šta je ovo bilo? Ne znam da se tebi nekad desi, ali koliko često se pitamo šta je Božja volja, jel da? I kad si u Božjoj volji, imamo te kiksove, da li sam u Božjoj volji? To je imao i Ivan Krstitelj. Na, Biblija ga spaja sa, Isus ga spaja sa Ilijom, jel da? Uglavnom, bio u zatvoru, Isus, šaljite poruku Isusu, jer on Mesija i da čekamo drugog. Isus je onako, recite mu, na, šta ste videli? Slepi gledaju, naš, evanđelje se propovedaju siromašnima, naš, oni koji ne mogu da hodaju, hodaju, idite, recite mu to. I onda kaže, nije bilo većeg čovjeka koji je rođen ovde, ali u nebu će biti najmanji, će biti nazvan Ivan Krstitelj. Zanimljivo, da? Uglavnom, imao je i on svoj kiks. Ja pretpostavljam da Ilija stoji ovde u tom svom, ono, kao kad je pobegao od Jezabele, a Bog je uništio proroke, razumeš, Balove i Ilija se uplašio i, a, znaš, šta se dešava, Bog mora neko da ga osveži, da mu da svežu viziju. Čini mi se da je Ilija ponovo na sličnom mestu. Znaš, da li sam ja čovjek Boži? Ako jesam, dođe vatra. Šta se desi? Bog je potvrdio, jesi. Strašno je, ali pazi, ovo nije Ilija uradio, razumeš? Vatra s neba. Znaš, to je Bog uradio, razumeš? Ilija radio, ja sam, stvarno. Dolazi druga 50-orica s drugim čovjekom, ponovo ponosno stoje. Bog služi malom dečku, svežem kralju, radi misliš što radiš. Zato što ovo je moja poruka koja je rečena preko Ilije. Ovo je moje delo. Znaš, ovo je napredno delo. Ovog čovjeka ne zanima, šalje svoju vojsku. Ovaj ponosno, ej ti, čovjek Boži, kralj, odmah siđi. Ako sam Boži čovjek, nego odrzim.
dolazi treći čovjek i misli da je Ilija ohrabren, znaš, kao... Kaže, ovaj došao ponizno. A, znaš, imaju milost, razumiješ, evo, vatra s neba, ovaj se već plašio Boga. Ovaj treći vojskovođa, znaš, milost nam daj, nemoj da nas ubiješ, razumiješ, evo, kralj se zove, znaš, a, znaš, smiluj se. I Bog kaže, ili ne, boj ga se. Znači, Ilija, kad Bog kaže ne boj se, nije zbog toga što Ilija nije bojao i kao, pa ne bojim se, nego bojao se. Znači, vidimo, čovjek se bojao, šta će biti, znaš, da, jesi ja Boži čovjek ili nisam, šta je se ovo bilo? I Bog je potvrdio, ti si Boži čovjek, jeste ovo, ti si u mojoj volji, znaš, na dobrom si mjestu. Kako volim ovo delo, kako volim kada Bog potvrdi svoju volju u mom životu. I znaš šta Bog tu uradi, jel da? Bog će raditi u tvom životu, potvrdit će svoju volju u tvom životu. Traži od njega, budi iskren, znaš, budi, boj se, i budi depresivan i nemoj se praviti pred Bogom, reci mu tvoje sumnje i Bog će da ih razotkrije. Razumeš? Mislim, ljudi smo i nismo, znaš, ne znam, anđeli, nego smo ljudi koji imaju slabosti. Znaš, uzmi i reci Bogu iskreno. Mislim, kad idem u Beograd, to je služba iz 5 godina se dešava, i onako idem, imam te krize, da onako, Bože, ne, ovo nema smisla, mislim, nema više, gotovo je. Idem, znači, odem, otputujem u Beograd s nosom na zemlji. Bukvalno, znači, odem tamo i razmišljam, danas ću da održim čast i reći im, kao, idite pentakostalnu crkvu, idite baptističku crkvu, idite, znači, ovo su crkve gde se uči reč, znači, gde hrišćani su tu, znači, idite samo tamo, nema više. Znači, ne jednom, nego bezopadno mi se desi. Odem tamo, održim čas i uvek Bog pošalje vatru s neba, razumiješ? I nešto se desi nenormalno, jako kao, je, Bože, pa ipak, znači, to je tvoje delo, razumiješ? To je, ti si započeo, jako, hvala ti, Bože. I Bog to uradi u tvojom životu. Ne, budi iskren, budi na nosu pred njim, iskren, nemoj da se foliraš i Bog se te digne. Zašto to je hrišćanstvo, da nas On digne, ne dižemo mi sebe. Nije nešto da moraš da foliraš, da glumiš, nego Bog je naša snaga. Tako volim da kad mi stignemo do kraja nas, tek onda izvire iz nas ta snaga koja je neverovatna, jel da? Bože, vatra sa neba. Pa iz mene ovo neverovatno. Vatra sa neba. Bože, hoću da imam taj dar. Zašto nikad nije Bog poslao vatru sa neba kad sam se ja molio ili ti? Znaš što mislim da se možda ne možemo nositi sa time, jel'a? Mislim, Lukinom evanđelju kuće ako hoćeš pogledati u 9. glavi, učenici su razmišljali ovako, Isus je prolazio kroz Samariju, Samarijani nisu poštovali Isus zbog toga što znali da ide ka, znači ide ka Izraelcima, i učenici, razumiješ, dva učenika gledaju Isuse, Isuse, ovaj trenutak, ajde, Isuse, ako hoćeš, podesimo vatru s neba da ih spali, ta vatra kao što Ilija uradio u Starom Zavetu. To bi ja uradio, ja bi. To bi ti uradio, ne? Na tvom poslu sigurno bi, tog direktora, razumeš, koji je, razumeš, ovoj zemlji, ponos, inako, vatra. I šta je bilo onda? Kaže Isus, ne, vi nemate, vi niste normalni. Zvaću vas, nije to rekao, ali da će ime sinovi groma. Hoćete da ubijete ljude sa vatrom, razumeš, kao i smirite se. Sin čoveči nije došao da ubije, nego da nađe ono što izgleda da spase. To je poenta, ne? S ovim darom se niko od nas ne mogu snositi. I ovo nije, ovo je nešto što je Bog uradio, da služi kralju ili, znaš, nemoj se igrati, zato što ja sam Bog, ja sam autoritet, nije tvoja vojska autoritet, ja sam autoritet ovoj zemlji i dalje. Ti nisi niko, mali Ahavov sinu. Tako da, pazi šta ćeš da kažeš. I na kraju krajeva, ovaj treći čovjek kog sam vidio da je došao, došao je ponizno. I ovo jeste lekcija poniznost, jel da? Bog se protivi ponositima, a oni koji su ponizni bit će uzvišeni. Ako hoćeš kući pogledaj Izreke 16.18, Jakovljevu poslanicu, 4. glava, 6. stih, inače, Biblija ima gomilu stihova koje govore protiv ponosa, da ne čitamo te stihove, uglavnom, Bog se suprotstavlja onima koji su ponosni.
suprostavlja se. Znači, direktno ide protiv njih. Ova dvoje su došli ponosno. Ti, sad, kralj je rekao. Ja sam autoritet, buš, gotovi sam. Jer ja mišljam, daj si meni nekad Bog suprostavlja to što moji stavi su ponosni da, e, ovo ja znam. Znaš, ovo ja znam, i ako treba da bude i, znaš, ponosan sam. Bog može da pošlje vatru, da me ponizi, razumiješ. Može i tebe. Dobro, to je, znači, druga lekcija. Uglavnom, Ilija ide sa porukom, zašto mu je Boži anđel rekao, idi, ne boj ga se, znači, idi sad s ovim. Bog je rekao, ovo si ponizio, prihvatio poniznu osobu, razumiješ? Bog prihvata tebe kad si ponizan. Kad si ponosan, imat ćeš neprijatelja. Znači, ne daj Bogu. Pazi. Pazi. Tako da uglavnom čitamo dalje. Kaže, 16. stih i reče mu, ovako veli gospod, znači je poruka Božja kralju. Znači ovako, reče mu ovako veli gospod, to je 16. stih. Zato što si slao poslanike da pitaju Belzebuba, Boga u Akaronu, kao da nema Boga u Izraelu, da bi ga pitao, nećeš se dignuti iz postelje na kojoj si legao, nego ćeš umreti. I vidimo da tu nema reakcije kralja. Znači, nije se usudio da govori protiv Ilije, zašto je Bog zapalio 100 ljudi. Znači, kralj možda bi digao svoju vojsku, ko zna šta je bilo s Ilijom. Uglavnom, okej. Okay. Znači, ovaj čovjek ima jaču vojsku kod sebe nego što je moja vojska, pošto je Bog s njim i Bog nije sa mnom. Umreću, a zbog ove Boga, što nisam verao Boga, što sam pouzdao u tog Belzebuba. Kaže dalje, 17. stih, i umre po reči gospodinovoj, koju reče Ilija, a na njegovo se mesto za car Joram, druge godine carovanja Jorama, sina Jozafatova, nad Judom, jer on nema sine. Znači ove zbunjuju se u toga, pa ćemo da vidimo uskoro da u Judi i u Izraelu postoje dva kralja koji imaju isto ime Joram. Neki prevodi imaju, dodaju neko ime Joram, šta znam, uglavnom su iste imena. Malo zbunjujuće. No, sad ne želim da nikog zbunim i uglavnom nije toliko bitno, ali bitno je da znamo da je ovaj čovjek umro i se nije pouzdao u Boga. Znači, kralj Ohozije i njegov brat, pošto Ohozije nije imao sine, je postao kralj Joram, koji je bio isto Ahabov sin. Ok, kralj Jorama. Kraj dečka koji je vladao 2 godine. Ili je živ. Sada, druga glava. Jao, da ćemo stićemo. 10 minuta, ali? Uglavnom, druga glava, vidjet ćemo kraj ili je. Jako zanimljena glava. Kaže, kada gospodin šćaše uzeti Iliju u vihor na nebo, pođeše Ilija Elize iz Galgala. Znači, Ilija je završio svoju službu. Ovo je kraj Iline službe. Više nema, znači, sa kraljima da priča protiv Bala, protiv ne, gotova je služba. Kako je završio? Kako je otrčao trko ovaj čovek? To nas zanima, ne? Kako je završao? On, da si ga pitao pre ovog događaja, bilo bi kao, ne znam da li sam ja Boži čovek, razumeš? Ništa nije promenilo u državi, još je gore nego što je bilo. Rezultat moje službe je velika nula. Znači, gubljenje vremena. Izgubio sam godine i godine u životu i Bog ništa nije uradio. Taj, to je tako realno. Danas ćemo da vidimo, znači, ako završimo drugu glavu. Glavom, Bog hoće da ga uzme sa vihorom u nebo. To bi svako volio, razumeš. Vihor i Bog te uzme u nebo direktno. Znači, nećeš da živiš smrt, od starosti, od otrovanja sa viršlom ili šta znam, nego ti Bog uzme, razumeš? To bi ja volao, da ne iskusiš smrt, nego si prenešen iz ove dimenzije u nebo, razumeš? I pred Bogom se onako slaviš, onako volao bi. Znači, to je Boži plan. I sad Ilija je krenuo i s njim je Elize. Elize je njegov pomoćnik koji je već godinama pored Ilije i posmatra ga, uči od njega. Jel'a? I kaže, i reče Ilija Elizeju, ostani tu ovde, jer mene gospodin šalje u Betel, ali Elizej reče,
tako živ bio gospodin i tako živa bila duša tvoja, neću te ostaviti, i odoše zajedno u Betel. Znači, ovaj Elizej razmišlja, ne puštam te. Znači, idem za tom. Ti si moj učitelj, ne puštam tvoju suknju, razumeš. Ti si mi sve, razumeš, idem za tobom. Okej, odu u Betel. Kaže, treći stih, ta dođeše k Elizeju, sinovi proroci, znači proroci neki, koji bi jahu u Betelu, i rekoše mu, znaš li da će danas gospodin uzeti gospodara tvojega od tebe? On reče, znam, mučite. Znači, ovdje vidimo Elizejevo srce. Voli Iliju i ne može da ga pusti, razumiješ? Zna da Bog hoće da uzme ovog čovjeka u nebo. I Elizej ide za njim, drži se njegove suknje, razumiješ? Nemoj, razumiješ, nemoj me ostaviti, šta će biti? Šta ću ja da radim, kakvi ti moja služba, razumiješ, šta? Kada mu kažu, e, danas će Bog da uzme tvog gospodara u nebo. Znam, kušujte. Bukvalno, to znam, daj, zapušiti, ne da čujem, nego, tako se ponaš, razumeš? Neću da razmišljam o toj realnosti danas, moj gospodar ide od mene, bit ću sam, ja ću biti onaj koji vodi ovu službu. Aaa, odgovornost, razumeš? Ne, Bože, daj još vremena, panika. Dobro, kaže dalje, opet mu reče Ilija Elizeju, je ostaje tu, znači ostaje me na miru, jer me gospodin šalje u Jeriho. On reče, tako živ bio gospodin, tako bila živa duša tvoja, neću te ostaviti, tako dođeš zajedno u Jeriho. Znači, ponovo ista scena. A sinovi proročki koji bijahu u Jerihu, pristupiše k Elizeju i rekoše mu, e, gde si, znaš li da će danas uzeti gospodin od tebe, gospodara tvojega? On reče, znam, kuš, ne slušao. Ponovo ista scena. Opet mu reče Ilija, treći put, ajde ostani tu, molim te. Znači, ostani tu, jer me gospodin šalje na Jordan. A on reče, tako živ bio gospodin i tako bila živa tvoja duša, neću te ostaviti. Tako ti doš oboje. Znači, nema šanse da Elizej pusti Iliju dalje od sebe. Svog gospodara, svog učitelja, razumeš. Osoba od koga je primao godinama, kao ne puštam te, razumeš. Da, pusti ga čovječe, ide kući i tebe uvađe da koristi. Tranzicija, nešto novo u životu i teško je. Razumeš? Razumeš napetost u razmišljenju Elizeja. On će biti odgovoran sada za ono što radi. Ako zezne ovdje kriv, njega ih sad ubiju kraljevi, njega će zamrze kraljevi, Ilija će da ode kući, bit će mu super, naš Bog ga zove, na veću odgovornost, zove ga da bude muškarčina, znaš, da ne ide za suknjom Ilije, nego da on bude vođa. I znaš šta? Šta god, kao god da razmisliš, to je korak vere. I teško je, jel'a? Nešto novo u životu teško je, znaš, mora da čuje od Boga šta da uradi. Do sad Ilija čuo sve od nje samo kao ne, znaš, živo je. Šta god mu Ilija rekao, sad će on da bude osoba koja vodi cijelu stvar. Odgovornost. O ne, idem za tom Ilija, ne pušta Iliju iz vida. I kaže, i 50 ljudi između sinova proročkih ponovo, otidoš i stavaše prema njemu iz daleka, a oni obojica ustavši se od Jordana i uze Ilija plaš svoj i saviv ga, znači napravio neki ono, savije plaš svoj, da udari njome po vodi, ona se rastvori tamo i ovamo i pređeše obojica suvim. Znači, Bog je otvorio Jordan, tako što je Ilija udario svojim plaštom. Volio bi da imam taj dar. I šta bi radio s tim? Otišao bi svaki dan bi napalit će to demonstrirao, znači. Svoj radi bolje da ga zatvorimo, pošto se prljavo dosta tamo. Konzere i sve. Zamisli to, razumeš? Mislim, nevjerovatno. I on se osjeća kao loser. On se osjeća kao da nema, kod njegova služba nema uticaja, razumeš? On je prvo oči gleda i razmišljaju. Elizej gleda. To je, znaš, moj učitelj, razumeš? Gledajte, ja sam njegov učenik. On je učitelj.
ja sam sad tu bio pored njega, kad je udario ovo, to je moj učitelj, razumijete? Oni gledaju kao, a ovo tu krok mi daje, molim te, vi ste najveći. Uglavnom, veliko nešto, nevjerovatno. Bog je otvorio Jordan kad su Izraelci prelazili da osvajaju običnu zemlju. Bog je otvorio Crveno more kad je Ilija digao, kad je Mojsije digao taj štap, razumiješ? Idite, prođite. Ovo je nevjerovatno što Bog radi kroz ovog čovjeka, jel da? Uglavnom, kaže, kada pređeše reče Ilija Elizeju, traži šta hoćeš da ti učinim, dokle se nisam uzeo tebe. Znači, posljednja reč učitelja učeniku. Traži još nešto, evo kako mogu da ti služim za kraj. A Elize reče da bude dva dela duha tvojega u meni. Znači ovo što znači je nešto što je Elize uzeo iz Starog Zaveta, gde prvorođeni sin u porodici nasleđuje duplu porciju od onoga što bi drugi nasleđivali. Znači, prvi sin, drugi sin, treći sin. Prvi sin nasleđuje duplo više nego drugi sin. Razumeš, pošto je prvi sin. I ovo je ono što Elize kaže. Znači, ja sam tvoj učenik jedini, kao tvoj prvi sin, hoću dve mere tog duha koji je na tebi. Znači, ne znam, ne razumem potpuno, ali glavno, znači, hoću da mene Bog koristi kao što je tebe koristiti. Ja budem, znači, da taj duh bude u meni, hoću dve mere toga. Hoću da ja budem prvorođeni tvoj učenik, pod navodnicima, razmišljajući u Starom Zavetu, ali u kontekstu o Pete Mojsije. Uglavnom, on reče, zaiskao si tešku stvar, ali ako me vidiš, kad se uzmem od tebe, bit će ti tako. Ako ne vidiš, neće biti tako. Zašto je ovo? Ne znam. Nek teolozi lome glavu kod toga, to niko ne zna zašto, razumijem. Znači, ako me vidiš, ako budeš tamo, dobit ćeš to što si tražio, ako ne, nećeš dobiti. Da, razumijem, ne razumijem, i nema ko razume, uglavnom. Pretpostavljam da je ovo nešto što Bog govori on čovjek kroz Iliju zbog ne znam kog razloga. Znači da, ne znam, znaš, ne mogu ni da, znaš, ne znam. Uglavnom, kaže, kad dođe, kad izjaku, dalje, razgovarajući, znači govore, učenik i učitelj, gle, odjednom kola i ognjeni konji rastaviše ih. Znači, prijavili su između njih vatreni konji i vatrena kočije. Hoću da vidim, dobro, ne? Kako je dobro. Znači, nešto došlo, nešto nevjerovatno ih razdvojilo, kako su hodili zajedno, i kaže, Ilija otide u vihoru na nebo. Elizej, videći to, vikaše, oče moj, oče moj, kola Izraelova i konjici njegovi. I ne vide ga više, potom uze haljine svoje i pocepa ih na dva komada, znači od tuge, od depresije, pošto je njegov učitelj bio odnešen na nebo, i podiže plašt i lin koji beše pao s njega i vrati se stade na bregu Jordanskog, i uze plašt i lin koji beše spao s njega, udari po vodi i reče, znači depresivan je bio, gde je gospodin Ilin? Kao depresivan, kao gde je sad Bog Ilin? Uze plašt. U smislu, sad se ova voda neće stvoriti sigurno, pošto, znaš, ko sam ja? I udario je, a gde je Bog Ilin? Udari tim plaštem po vodi i kaže Biblija, i rastupi se voda tamo i ovamo i pređe Elize. A kad s druge strane vidiš sine proroči koji je bjaho u Jerihu, rekoše, Boži duh, Ilin duh je na Elizeju. I sretoše ga i pokloniše mu se do zemlje i rekoše mu, evo ima u sluga tvojih 50 junaka i tako dalje. Sad počne, znači, Elizejeva služba. Uglavnom, znači, Bog je ispunio Elizeja sa svojim duhom i ponovo očuje se dešava i vidjet ćemo, znači, nevjerovatnu službu Elizeja sada pa nadalje. Uglavnom, tu vidimo par stvari. Elizej je došao do tačke da mora da vodi. Dođeš i ti do tačke da moraš da vodiš. Razumeš? Bog tebi daje možda nekoga od koga učiš, od koga primaš,
I nadam se da imaš osobu od koga primaš, stari Hristi, neki primjer, znaš, osobu koja je primjer, razumeš, koga možeš da primiš, koga Bog hoće da koristi u tvom životu, da rasteš, znaš, koga možeš da pitaš pitanja i šta znam, savjeta se, moli za tebe. Doći vreme kad će Bog da uzme tu osobu tvog života i ti ideš i ti ćeš biti osoba u nečem drugom životu, Bog tebe hoće da koristi. Dolazi vreme da Bog hoće da rasteš, da nosiš odgovornost za svoje postice sve više i više, da će tebe da mrze, da moraš da organizuješ, da moraš da se moliš, čuješ Božju volju, da moraš da vodiš, da li kao član porodice da vodiš tvoj, ili možda u nekoj službi, kako god, znaj da je to ono što Bog želi. Čitali smo u Efežanima da crkva postoji da bi se sveti izgradili deo službe. Znači, ovo je ono što će biti nešto što realno u tom životu. U nekim od vaših života već sada, i znaš čemu pričam, pošto sve se lomi na tvojoj, na tvojim leđima, neki od vas ne razumete, zato što ste kao Elizej i držiš se suknje, ne možeš. Dođe vreme da moraš da pustiš to. Bilo je vreme u mom životu da se ja moram da pustim. Ja sam ljudi koji su u mom životu bili nevjerojatni primjeri, Bog ih je odneo. Odneo ih je, ja sam počeo da panično, bolje šta sad, razumeš? Hvala Bogu, postoji telefon, internet, pa sam pitao pitanja. I Bog mi rekao, sve da zapuši i pitaj mene, razumeš? Zašto oni ne mogu da ti kažu sve ono što ja hoću ti kažem, zašto je tvoja situacija specifična. Ok, Bože, vreme je da rastem, vreme je da rasteš. Nek tebe Bog koristi u životu drugih ljudi, ozbiljno. I vreme je da oni odrastu, razumeš? Uglavnom, to je ono što vidimo ovde. Boži poziv u tvojom životu zvuči da, znaš, hoće da rasteš. Neće da stojiš u mestu, hoće da budeš čovjek koji vodiš. Čovjek koji ustaneš i koji padneš. Neće da padnem. Nego, više će biti uvek osoba koja stojiš i koja nikad nećeš da poljubiš nosom zemlju. Pašćeš. Ali to je upakovanje toga kada vodiš. Da je to por, da je to na poslu, da je to u službi, da je to bilo šta, uglavnom, ti si odgovoran i pašćeš. I tako rasteš. Razbićeš se, ne znaš, ko čaša, ne znaš, i misliš da je kraj. Uglavnom, Elize, depresivno, gde je sad Bog, gde je sad Bog, razumeš, ili... I otvoriš se ovaj kao, tu je Bog, razumeš, Bog je s tobom. Taj Bog koji je sa osobom koji je stari hrišćanin je s tobom isto. I Bog hoće tebe da koristi, isto kao što koriste tu osobu. Razumeš? A ne, mene ne može. Pa, onda koga će da koristi, razumeš? Ako tebe ne može, koga će? Bog hoće da radi kroz tvoj život. I hoće da pravi moćne stvari. Kroz Elizeje život ti radio neverovatna čuda. Čuda koje su abnormalne. Vidjet ćemo kako budemo čitali i proučavali život ovog čovjeka. Uglavnom sad završamo s Ilijom. Minut, dva, tri i gotovi smo. Uglavnom, Ilija gubitnik, jel da? Depresivan čovjek koji je, znaš, moja služba, razumeš, ništa, nema ploda. Pobegao je žene koja hoće da, kraljica Jezebela koja hoće da ubije njega, što je ubio njene proroke, uplašio se. Znaš, čovjek koji je nevjerovatan. Iz naše perspektive, možda iz njegove perspektive, njegova služba je bila, pa ništa, držao je izrad još na gore mesto nego pre. Znači, kad sam počeo, kad sam završio, Izrael je još duhovno na gorem stanju nego što je bio. Slave Bala, Bezebuba, naš, ovaj sin je još gori, umro je, njegov brat je nasledio, carstvo, isto sin Ahaba, Bože, bez veze, Boga ohrabri, ne, ti si Boži čovjek. Ok, znači, iz njegove perspektive, iz naše ljudske perspektive, možda izgleda kao da je luzer, gubitnik, ti nisi niko ništa, ti si nula. Ali razmisli kako Bog posmatra ovog čovjeka. Razmislim. Bog je uzeo na nebo. Znači, došao je vihor, vatra, znaš, koče vatrana i Bog je uzeo na nebo, nije doživio smrt.
kakvi ljudi dožive ovo što je on doživio. Kada čitaš u, na početku, mislim da je 5. glava, prvi Mojsija, ako se ne varam, mislim da jeste ili 10. 7. od Adama je bio odnešen u nebo. Kaže Biblija, znači, hodao je sa Bogom i ne beše ga jer ga Bog odnese u nebo. Čovjek je hodao s Bogom, razumeš? Ne znam ime. Enoh je hodao s Bogom, Bog je uzeo sa zemlje, nije doživio smrt. To je prva osoba. Druga osoba je Ilija. Šta to znači? Ilija je hodao s Bogom. Razumeš? Na kraju vidimo otkrivenje, kako budemo stigli jednog dana u nedelju, otkrivenje da, znači, postoji, Ilija govori o tom vremenu gde će biti uzeti, bit će dvoje na njivi, jedan će se uzeti, drugi će ostati, dvoje na žrvnu, jedan će se uzeti, drugi će ostati. Znači, Ilija govori o nekom uzeću, da će biti sveti odnešeni, da ne iskuse velike nevolje na zemlji, jel da? Ponovo, ko će biti odnešen? Onaj koji hoda s Bogom. Tako da, ako posmatraš Iliju, kroz njegove oči, ja sam luzer, moja služba je još gore nego što je bilo, nemam plodova. Kako Bog posmatra ovog čovjeka? Posmatra kao nevjerovatnu osobu. Uzeo ga je sa zemlji, znači hodao je sa Bogom kao Enoh. I Bog je uzeo. Elizej to video. I to je zabeleženo ovde. Neverovatno. E sada, hoću da ohranim tebe. Možda ono što ti radiš nema ploda. Možda drugi posmatraju tebe i kažu ti si najgod, ti nisi ništa. U hrišćanskom svetu ti si nula, jedna velika. Koliko se spasilo, kao mi si sve dođeo? Nula. Pa ti si ništa. Nekad na konferencijama hrišćanskim imaš te razgovore. I znaš, evo, znamo ono i namerno izvadim naše gluposti, glavno. Koliko ima ljudi tvoje crkve? To sam isto čuo od čovjeka, znaš, od Riča, ne. Male ih ima, ma male, znaš, ima ih. Ma malo, znaš, malo. 5, 10, malo. 10, kao, nikad. A, pa ti si ništa, znaš. Pa briga, na sve jedno što čovjek misli, uglavnom, koliko ima kod... Na hiljade i hiljade i hiljade, razumeš, da, u Americi. A kao dođi kod nas, razumeš, vidi kod nas pa da bude tako. Uglavnom, nije bitno. Uglavnom, često mi merimo duhovnost druge osobe po plodovima njegove službe. Znaš da je pogrešno? Zašto Bog ne gleda tebe tako? Ne gleda Iliju tako, rekao Ilija, šta, bal je još tamo? Pa šta si ti radio? Šta si gubio vrijeme u životu? Još su tu i slave lažne bogove Ilija, dobio si otkaz, znaš, eto, radna knjižica, nisi više prorok. Ne, Bog je uzeo na nebo, nije doživio smrt. U starom zavetu dve osobe su to doživjeli. Razumiješ? Nevjerovatno. Zašto je u očima Božim on pravedan? Zašto je hodao sa Bogom? Nema veze koliko si uspešan u životu, nema veze tvoja služba, koliko imam plodova. Ono što je važno je da ti hodaš sa Bogom. Razumeš? Zašto su to Bogu najomiljenije osobe. Nije bitno šta drugi misle o tebi, kako te drugi karakterišu u hrišćanskom svetu, on je ovo. Ne zanima me. Niko ne zna koliko hodam s Bogom ili ne. Hode s Bogom svaki dan. Kao Ilija, kao Enoh. Hode s Bogom svaki dan. I možda Bog i tebe uzme. mislim da hoće, ne? Koji verujemo, ako dolaze velike nevolje, pre velike nevolje, bit ćemo odnešeni. Znaš, ali koja lepota, kako onako, koji odmrze moju dušu. Nema veze, plodovi. I Biblija isto kažu, mislim da kad sam proučavali Rimljane, da dobit ćemo nagradu po trudu. Znaš, ne po plodovima, nego po, znaš, hode s Bogom. Znaš, imaju zajedništvo s njim. Vidimo da je Ilija imao zajedništvo s Bogom, jel'a? Konstantno se moli negde gore, razgovara s Bogom, Bog mu govori, znaš, dole je slomljena vapi Bogu. To su ljudi koji su pravednici, to su ljudi koji su najveći ljudi na planeti Zemlji. Ne oni koji čija služba ima puno plodova, nego oni koji hodaju sa Bogom.
Bog tako gleda na tebe i na mene. Tako gleda na Iliju, tako gleda na čovečanstvo. Najvažnije je da imaš zajedništvo s njim. Koliko imaš zajedništvo s Isusom, ja te ohrabrim da hodeš s Bogom. Bolje toga nema. I posle služba, okej, plodovi manje više. Hodeš s Bogom. Tamo je zadovoljstvo tvojeg života. Tamo je sve. Kraj. 6 minuta sam dužao. Ajde smo. Isuse, stvarno hvala ti na tvoje reči, hvala ti na duhovne hrane koju prijemamo kroz nju, Isuse, i Bože, oči, nekako budemo sa tom. I Bože, stvarno, kako ih vole da budemo odnešeni, Bože, kako ih vole da mi budemo ta generacija koja doživi uzeće, koja ne mora da doživi smrt, i bol smrt, i kako se naše telo raspada, i ne mora da budemo odnešeni. I Bože, hvala ti što Bože, tako nas gledaš sa drugačim očima nego ovaj svet, nego što mi nekako gledamo nas same, kao što ti gleda samo kritičan i šta god. Bože, ja ti molim da nas oslobodiš od toga, da možemo da uživamo u tebi i u tome kako nas ti gledaš. Bože, hvala ti što nema osuđenja, osud onim na koji su Hristu Isusu. Bože, hvala ti što nas voliš. Bože, hvala ti što se nam dao život, da živimo sa tobom. Ne da budemo robovi, ne da idemo da spasimo svet, zašto ne treba to da radimo, mi ne možemo da spasimo svet. Ti si spasitelj sveta, ti si Bog. I samo da imamo zajedništvo s tobom. Bože, ja te molim da hodimo sa tobom, kao Ilija, kao Enoh. Molimo te tvoje, Isuse.